Magareća koža. Zašto ste tako tužni, rođako moja? Čini mi se da ne uživate u našem slavlju. Dragi rođače, želim vam puno sreće. Raduje me što je naš kralj oženio tako prekrasnu ženu. Hvala na lepim komplimentima, Malicija. Vaše veličanstvo, stigli su darovi vaših prijatelja i naroda Azuri. O, kakav prekrasan nakit. Kako je prelepo drago kamenje i sva ta umetnička dela. Sve je prekrasno. Da vidimo šta se nalazi u ovom prelepom poklonu. Niko to ne zna, vaše veličanstvo, ali poruka je zakačena na poklonu. Da vidimo. Vaše veličanstvo, primite ovaj poklon koji će doneti veliko bogatstvo vašem kraljevstvu i koji će predstavljati simbol jedinstva i mira cele Azurije. Vrlo zanimljivo. Otvorite poklon. O, magarac. Ne mogu da verujem da se neko usuđuje da se tako podsmeva kralju. Ali mužu moj, magarac je tako sladak. Neka bude. I ovako ne bi trebalo da se ljutim na dan svog venčanja i to samo zbog jednog magarca. Draga moja, narod Azurije želi da pozdravi svoju kraljicu. Zato bolje pođimo. Bravo! Bravo! Živeli majci! Ura! Živeo kralj! Živeo kraljevstvo Azurije! Ona je postala kraljica Azurije. Tako sam besna. Ja sam trebala da budem kraljica. Ali čuvajte me se. Vidjet ćete vi mene još. Vojvotkinjo, nemojte tako brzo da odete. Imam nešto da vam predložim. Ko ste vi? Šta hoćete? Ja ništa, ali vi hoćete da budete kraljica Azurije, da budete bogati i da imate vlast. Zato sam i ja došao iz daleka da bih vam pomogao da osvojite presto. Vaša pomoć mi nije potrebna. Dan mi je i ovako loše počeo. Ne želim još i da slušam trabuljanje stare lude. Kočijašu, kreni. Šta se to desilo? Grešila sam što te nisam shvatila ozbiljno. Ti imaš čudnu moć. Ko si ti? Zovu me Baltazar čarobnjak. Ja vas mogu naučiti kako da steknete dar kojim biste kontrolisali sve ljude i koji bi vam dao veliku moć. A šta želite za uzvrat? Želim da napustite kraljevstvo i da krenete na jedan dug put koji će trajati 15 godina.
15 godina kasnije. Dobar dan, oče. Dobar dan, kćeri moja. Magarac nam je i ovo jutro doneo pregršt zlatnika. Neverovatno, kakva velika sreća za sve nas. Ko ste vi? I odakle vam pravo da tako upadate u moj vrt? Zar me ne prepoznajete, dragi rođače? Rođako Malicija, srećan sam što vas ponovo vidim posle 15 godina. Šta ste radili sve ovo vreme? Da, zaista. Gde ste bili? Bila sam na jednom dugom putovanju. Draga rođako, bilo bi mi jako drago da ostanete sa nama neko vreme, da vidite šta se sve novo desilo od kad ste vi bili odsutni. Pa da, slažem se. Da vas upoznam sa plemkinjom, našom kćerkom. Dobar dan, vojvotkinjo. Vaši vrtovi su predivni. Mora da njihovo održavanje košta čitavo bogatstvo. Ma nije to ništa. Dođite da vam pokažem ostatak palate i naše konje. Još uvek čuvate ovu smešnu životinju. Verujte mi da taj magarac donosi čitavo bogatstvo. Kako to? To nije običan magarac. Svakog jutra on snese pregršt zlatnika. Rođako Malicija, zar nije divan? Ha, 15 godina. 15 godina čekam ovaj trenutak. 15 godina truda i teškog rada. Mrzim njihovu sreću, njihovu ljubav, njihovu odvratnu kćer. Sve ih mrzim. Najsad je došlo vreme da im se osvetim. Malicija, učenice svetog Baltazara, priziva mračne sile, neka se nesreća spusti na celo kraljevstvo Azurije! Neka umre kraljica Azurije! Vidim da ne gubite vreme, Malicija, ali dobro pazite, ako želite da upravljate mračnim silama, morate prvo da obuzdate svoje emocije. Ne brinite se, gospodaru. Dobro sam naučila svoju lekciju. U tom slučaju, neka vetar smrti odnese kraljicu Azurije. Šta se desilo, oče? Govori. Arijana, tvoja majka, kraljica, ozbiljno se razbolela. Ne znam da li će uspeti ovo da preživi. Dragi moj mužu, bliži mi se kraj. Sudbina je došla po svoje. Ne govori tako, ljubljena moja. Osjećam da se smrt približava, ali ja sam spremna. Najlepše godine provela sam s tobom, ali prije nego što umrim, želim da mi nešto obećaš. Sve za tebe, ljubavi. Obećaj mi da ćeš se ponovo oženiti. Ne, nikad, ljubavi moja. Nikad. A sad se odmaraj. Oženi se devojku, koja je vrednija i lepša od mene.
Obećaj mi, molim te. Obećavam. A sad spavaj, draga moja. Spavaj. Gospodaru, prošlo je već 3 mjeseca, a vi još niste ispunili vaše obećanje. Znam da ste još uvijek tužni, ali vama treba žena, a kraljevstvu nova kraljica. Odlazi. Ostavi me na miru. Vaš savjetnik je u pravu. Treba vam žena da vam pomogne da vodite kraljevstvo. Takva žena ne postoji. Više ne postoji. Postoji, ja sam ta žena. Da. Ti? Molim? Moja rođaka. Nikada, jel me čuješ? Nikada te neću oženiti. Kako se samo usuđuješ? Pa ti nisi ni lepša, ni vrednija od moje neveste. Dragi rođače, platit ćeš mi. Ja nisam dovoljno dobra za tebe. Čekaj samo, neka se kralj ludo zaljubi u svoju ćerku i neka njegova ljubav uništi celo kraljevstvo Azurije. Azurije, da. Malicija, draga moja, lukavija si od svih mojih učenika do sada. Hvala, gospodaru. Ali moram da te upozorim, tvojih će čini nestati onoga dana kada Arijana nađe pravu ljubav. Želim da ta mala glupača ne nađe svog princa i da se uda za svog oca. Savjetniče, Izvolite. bio si u pravu. Oženit ću se ponovo. Raduje me vaša odluka. I koga je izabralo vaše veličanstvo? Princezu. Princezu? Vašu ćerku? Ali ne možete da se oženite njom. Dosta. Naredite da počnu pripreme za venčanje i priredite najraskošniji bal u čast buduće kraljice. Princezo, Da, oče. dobro sam razmislio, kćeri moja. Samo ti možeš zameniti svoju majku. Samo ti. Uvek ću biti uz tebe, oče. Nisi me razumela, želim tebe da oženim. Nijedna nije lepša, ni vrednija devojka od tebe u čitavom kraljevstvu. Oče, ti se šališ? Ne, ja sam već odlučio. Ali, oče, Dosta, sve je već odlučeno. Prelepo je.
Nadam se da će se svidjeti moj izbor. Možda će ovo cveće osloboditi sumornih misli. Kumice! Ko nam to dolazi? Kumice! Odlazite sad. Moramo da pričamo o nečemu važnom. Ništa ne moraš da mi kažeš. Sve znam. Ali kako? Ja sam dobra vila. U stvari, vila svih Jorgovana. Mogu da predvidim stvari. Ali moramo dobro da razmislimo. Tvoj otac greši, ali ti si mu ćerka i moraš da se povinuješ naređenju. Šta da radim? Ne mogu da se udam za svog oca, bar ne odmah. Svakako da ne. Imam ideju. Recimo da ćeš pristati da se udaš za njega, a za uzvrat zatraži mu nešto što ne može da ti da. Tako će morati da odustane od svoje namere. Eto, tražimo haljinu boje vremena. Haljinu boje vremena? Haljinu boje vremena? Da, time ćeš me uveriti da je tvoja ljubav iskrena. Udaću se za tebe samo po tim uslovom. Ali kako da nađem takvu haljinu? Snađite se. Za onoga ko je zaljubljen ništa nije nemoguće. Hoćete haljinu boje vremena? To je nemoguće. Usuđuješ se da protivrečiš kralju? Ne, vaše veličanstvo. Ali kako da nađem takvu haljinu? Haljinu boje lepog vremena ili lošeg vremena? Moja ćerka želi haljinu boje vremena. Da, svakako vaše veličanstvo. Ali vremena koje prolazi ili vremena koje dolazi? Dosta priče. Želim tu haljinu za sutra. Zato na posao. Za sutra, ali... Za sutra, ili ćeš biti pogubljen. Dakle, kćeri moja, reci mi, sviđa li ti se haljina boje vremena? Lepa je. Dobro, pošto su tvoji prohtevi sada ispunjeni, ja ću najaviti naše venčanje. Ne. Čekaj. Šta? Želiš još nešto? Ova haljina je lepa, ali mogla je biti još lepša. Želim haljinu boje meseca. Sjajniju i lepšu od bilo koje zvezde i onda ću biti tvoja. Misliš da je ova haljina lepša i sjajnija od svake zvezde? Da, predivna je. Dobro. Neka se sve spremi za venčanje. Ali više sam očekivala od tebe. Molim? Ovo je predivna haljina, ali bi haljina boje sunca više odgovarala mojoj puti. Donesi mi takvu haljinu i zauvek ću biti tvoja. Danas želim cveće koje će se slagati sa mojom haljinom. Jorgova, na primjer. Divno je. Kumice! Kumice! Kakva predivna haljina. Tako sam tužna. Kralj je ispunio sve moje prohteve. Ne mogu da verujem. On je stvarno jako zaljubljen. Ostalo je još jedno rješenje, ali ne znam da li će ti se svideti. Sve smo već probale. Ništa ne može naterati mog oca da se predomisli. Zatražimo kožu magarca koji svako jutro snese pregrš zlatnika. Šta? Neću. To je okrutno. Smiri se, draga moja. Bez tog magarca kralj će izgubiti svo svoje bogatstvo. Bio bi lud kad bi pristao na to, pa čak i zbog tako lepe devojke kao što si ti. Veruj mi, zatražimo magareću kožu. Odbiće sigurno. Dobar dan, oče. Kako si? Evo kože koju si tražila. To je bio tvoj posljednji zahtev. I nadam se da nećeš više izvoljevati. Venčat ćemo se danas. Jadan mali magarac. Za sve sam ja kriva. Ne plaći, malo moje. Vreme je da ti otkrijem jednu tajnu. Ja sam kralju poklonila tog čarobnog magarca na dan njegovog venčanja. Da, baš na dan venčanja.
I to je čaroban magarac. Čaroban? Da, čaroban. I zato on nije umro. Pretvorio se u anđela. Kralj je začaran. Osjećam mračne sile oko njega kakve ne poznajem. Pada noć. Više ništa ne možemo da uradimo. Moraš da pobegneš iz kraljevstva. Ali ja to ne želim. Moraš. Bolje je da pobegneš nego da se udaš za svog oca. Pošto će te kralj tražiti, sakri se pod magareću kožu. Tako te niko neće prepoznati. Da li je to stvarno neophodno? Uzmi ovaj čarobni štapić. On će ti ispuniti sve želje. Ali moraš da izgovoriš čarobnu formulu i pred tobom će se stvoriti kovčeg prelepih haljina. Ah, gram stram. Oh, kumice moja, puno ćeš mi nedostajati. Budi hrabra, dete moje. Vrednoća je najveće blago. Nemoj sada da plačeš. Moraš brzo da ideš. Gde je moja kćer? Gde je moja kćer? Princeza je nestala. Straža! Nađite je i dovedite je odmah. Pretražite celo kraljevstvo i nemojte se vraćati bez nje. Moja kćerka! Moja kćerka! Zdravo, magareća kožo. Tražimo princezu Azurije. Da li si je slučajno možda vidjela? Nisam je videla. Kažu da je jako lepa. Takvu lepotu bih sigurno primetila. Da, sigurno bi je primetila. Lepa je onoliko koliko si ti ružna, magareća kožo. Kraljevstvo Valerije. Pobegla sam što sam dalje mogla. Vojnici mog oca me ovdje nikad neće tražiti. Mogu da vam pomognem oko farme? Nije mi potrebna magareća koža. Ovaj moj glupi sin mi je dovoljan. Ništa onda, hvala vam, gospođo. Čekaj, magareća koža, čuvaj moje svinje, ćurke i ovce i imat ćeš hranu i prenoćiš te. O, puno vam hvala. Evo, idi prvo na hrani svinja, a posle ćeš mi pomoći da nakljukamo guske. Ajde, na posao brzo, nisi ovdje da bi se odmarala. Kako si nesposobna. Lepo ti pristaje ta maska. Pravi magarac je i korisniji od tebe. Ja. Šta? Još nisi završila? Da li si oprala veš? Da li si izmuzla kave, a nasekla drva? Nisam imala vremena. Izvinite.
Morat ćeš da budeš malo promoćurnija. Nisam te zaposlila da bi se zabavljala. U redu, gospođo. Idi napuni krčak s vodom, lenjivice. I požuri! Nemoj da se plašiš, neću ti ništa. Ti radiš na farmi, zar ne? Možeš li da mi napuniš čuturicu? Ožedneo sam od lova. Kako da ne? Izvolite. Hvala na pomoći. Vidjet ćemo se ponovo. Ja ovuda često prolazim kad se vraćam iz lova. Doviđenja. Magareća kožo, gde si ti do sada? Srela si princa. On je tako lep mladić, zar ne, a? Princ? Nisam znala. Spusti se na zemlju. Princ najviše voli mlade devojke, a ne one s magarećom kožom. A ti si mogla da ga uplašiš tim ogromnim ušima. Daj mi to. Ajde sa mnom da ti pokažem da ćeš spavati. Ovo je tvoj krevet, vrlo je udoban i neće ti ništa faliti. N'oublie pas de nourrir les vaches aux aurores et de nettoyer les tables. Jadna ja, šta sam postala? Ali ne odustajem. Kako je rekla moja kuma, vrednoća je najveće blago. A sad, hajde da učinimo ovu šupu pristojnijom. Prvo, najvažnije, krevet, angram stram. Kožo, uredi ovu štalu. Divno. Još i ovo. Predivno. Ovom mjestu nedostaje radosti i boja. Najzad, ovo je prava sobica, ali još uvijek moram da nosim ovu ružnu kožu. Ali neka, tako me niko neće prepoznati. Haljina boje vremena. Kakva sreća, ovaj kovčeg je prepun mojih haljina. Angram stram, želim najlepšu haljinu. O, kad bi samo princ mogao da me vidi u ovoj haljini. Ajde! Glupača.
O, dobar dan, prinče. Kako je bilo u lovu? Odlično. Spremite mi ovog fazana, toliko sam gladan da ću ga pojesti u jednom zalogaju. Idem do potoka da operem ruke. U redu, vaše veličanstvo. Dobro, daj meni da probam malo tog vina. Gospodaru moj, šta se to desilo? Koja je ona prelepa nimfa zlatne kose što živi tamo iza farme? Ninfa? Tamo živi magareća koža, ali ne bih za nju rekao da je ninfa. Magareća koža? Da, video sam je, ali njena koža je tako prljava i pohabana, to ne može biti ona. Možda ste vidjeli vilu? Kažu da vile vole da zavedu lepe mladiće. Možda. Gontrane, idemo, nisam više gladan. Evo fazana. Kakva sreća. Ovaj fazan ostaje nama. Izvinite, zaboravio sam dusan fazana. Doviđenja i hvala. I sine, kako je bilo u lovu? Izvini me, majko. Ne osjećam se dobro. Idem da legnem. Da legneš bez večere? Ne razumem šta se dešava. Dobro jutro, sine. Kako se osjećaš danas? Jesi li dobro spavao? Još uvijek nećeš da mi kažeš šta te muči. Doktore, jako sam zabrinuta. Osjeća se loše od kad je došao iz lova. To ne liči na njega. Dišite. Izgleda mi sasvim normalno. Recite mi, prinče, kako se osjećate? Boli me grlo, kao da sam progutao nešto. I čini mi se kao da sam imao neke čudne halucinacije. Vidim. Koja je vaša dijagnoza? Vaš sin se ozbiljno razboleo. Razboleo od ljubavi. Jeste li sigurni kako se to leči? Da li se to uopšte leči? Jako teško, vaša visosti. Jako teško. Pa šta da radimo? Ili pustite da vreme prođe, ili mu nađite ženu. Sine, moraš da se pribereš. Jedini lek je da nađeš sebi ženu. Dovoljno si stasao za ženidbu. U našem kraljevstvu ima mnogo lepih devojaka koje bi bile dostojne da postanu princeze. Ali mama, ja ne želim da se ženim. A šta želiš? Želim da mi devojka sa farme spremi kolač i da mi ga donese u dvor. Kolač, kažeš? Moj sin ima čudne želje. Želi da mu devojka sa farme spremi kolač. Devojka sa farme, magareća koža. Magareća koža? Ona radi na farmi. Najgore od svega što je ona najružnija devojka u kraljevstvu. Ja zaista ne znam šta se to s mojim gospodarom dešava. Stvarno? Moj sin je poludeo.
Ali ako će ga taj kolač izlečiti, donesite mu ga. Magareća kožo, kraljica Valerije ti je naredila da spremiš kolač za njenog bolesnog sina. Princ je bolestan. Svašta. Ona ne zna ništa da sprema, ja ću spremiti kolač. Ne, princ zahteva da mu magareća koža napravi kolač. I samo magareća koža može taj kolač i da mu napravi. Dobro, jeste li čuli? Princ hoće kolač. Dok čekam, izabraću neko vino da mu odnesem uz kolač. Polako, udavit ćeš se. Kako je ukusno. Kako se sad osjećaš? Odlično. Lepo sam ti rekla da jedeš polako. Brzo udavit će se. Učini nešto Nespretnjakoviću. Vaše visočanstvo, izvinite me, molim vas, ali morat ću ovo stvarno da uradim. To je za vaše dobro. Prsten. Njen prsten. Bio sam u pravu. Ninfa postoji. Ona zaista postoji. Totalno je poblesavio. Izgleda kao da se još više razboleo. Ovaj prsten pripada najlepšoj, najdivnijoj i najljubkijoj princezi u celom kraljevstvu. Sve mu je gore i gore. Učinite nešto Nesposobnjakoviću. Najbolji lek je da mu nađete ženu. Sine moj, najbolje je za tebe da se oženiš. Da. Neka bude. Oženit ću devojku kojoj pripada ovaj prsten. Prelepi, ali... Tako je malen. Da, prsten pripada najlepšoj devojci u celom kraljevstvu. Ona me proganja od onog dana kad sam je ugledao. Neka ti bude. Naći ćemo je i oženit ćemo te. Pristaješ li, majko? Ako je to jedini način da ozdraviš, pristajem. Tvoje sreće i zdravlje su mi najvažniji. Čujte i počujte. Mladi princ želi da odabere buduću suprugu i poziva sve devojke iz kraljevstva u svoju palatu. Ona koji bude pristajao tajanstveni prsten postaće buduća princeza. Sklodite se, mladiću, moram da nađem muža. Princeza Klementina od Monžua.
Princeza Blanš od Turmalina. Vojvotkinja Klotil od Ponsolarinja. Vojvotkinja Ana od Belvaša. Princeza Anelija od Klerata. Princeza Irena od Borga. Grofica Florina od Meronja. Grofica Odeta od Bonžolija. Nadvojvotkinja Petra od Mineta. Vojvotkinja Elizabeta od Pedinga. Vojvotkinja Marie od Šantala. Baronice Izolda i Izelda. Medelin, kontesa. Joseta, ulična pevačica. Marie, sobarica. Marinette, sluškinja. Marion, sobarica. Berta, sluškinja. Ursula, proročica sudbine. Šteta, ne znaš šta propuštaš. Prinče, nema više ni jedne. Tvoja lepotica ne postoji. Ne postoji. A gde je magareća koža? Ona nije došla. Magareća koža, vi ste poblesavili. Nađite je. Ona je devojka. I ona mora da proba prsten, baš kao i sve ostale. Tebi treba princeza, a ne neka sluškinja sa farme. Vidjet ćemo, mama. Kakva sramota! Kako je smešna s ovim velikim ušima. Nikad nisam vidjela ništa ružnije. Magareća koža, devojka sa farme. Priđi, magareća koža. Daj mi ruku. Svašta. Ali to nije moguće. Pristaje ti. Najzad sam te našao, ljubavi moja. O, prinče moj, toliko sam čekala na ovaj trenutak. Zašto si se krila iza te ružne magareće kože? To je tuga priča. Moja kuma, Vila Jorgova, nam je dala kožu. Učinilo mi se da me neko zvao. Kumice. Drago dete, dok si bila odsutna, saznala sam ko je bacio čini na tvog oca. Tvoja tetka Malicija. Malicija? Da, ona je začarala tvog oca. Ali ti možeš da skineš čini. Da li voliš princa? Volim ga najviše na svetu. Venčajte se i čini će biti skinute. Ja te volim još od prvog dana. Udaj se za mene, moja princezo. Sve se lepo završilo. Neka se organizuje venčanje. Ti, mala glupačo, ne možeš me uništiti. Moja mržnja je jača. Uništit ću njihovu sreću.
O, Malicija! Učenice svemoćnog Baltazara, prizivam mračne sile! Malicija, bes vas je zaslepio, ne možete uništiti princezu. Njihova ljubav je mnogo jača od vaših moći. Vaše moći će vas uništiti ako probate da ih upotrebite. Ćuti, stara ludo! Moćnija sam i od tebe! Više mi ne trebaš! Ne trebaš mi! Upozorio sam te, budi oprezna. O, svemoćna Malicijo! Prizivam mračne sile! Neka večiti mrak odnese princa i princezu! Imam još jedno iznenađenje za tebe, draga moja. Kralj Azurije. Oče, Kćeri moja, oprosti mi. o oče, tako sam srećna što si opet tu. Dragi moji, želim vam puno sreće i veselja. De la princesse qui, comme par magie, s'est enfuie du royaume d'Azurie. La princesse Ariane est partie, tellement jolie qu'elle s'est enfuie. Cachée sous la peau du petit âne gris, nul n'a reconnu la princesse ainsi.